U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amen. Pomaže Bog, dragi moji. Danas ćemo čitati priču iz Evanđelja po Mateju, 15. glava, od 21. do 28. stiha. Isus je zatim otišao odande i povukao se u Tirske i Sidonske oblasti. Kad gle, neka žena Hananejka iz tih krajeva dođe i zavapi: Gospode, sine Davidov, smiluj mi se. Moja ćerka se strašno muči jer je opsednuta zlim duhom. Isus joj nije odgovarao ni reči. Tada mu pristupiše njegovi učenici moleći ga: Reci joj da ode jer ide za nama i viče. Isus joj odgovori: Ja sam poslan samo izgubljenim ovcama doma Izrailjevog. Žena dođe, padne ničica pred njim i te reče: Gospode, pomozi mi. On joj odgovori: Nije dobro uzeti hleb deci i baciti ga kučićima. A žena reče: Da, Gospode, ali i kučići jedu od mrvica koje padaju sa stola njihovih gospodara. Tada joj Isus odgovori: O ženo, velika je tvoja vera, neka ti bude po tvojoj želji. Tog istog časa je ozdravila njena ćerka. Tako da, dragi moji, ova priča, da kažem, je višedimenzionalna i govori pre svega i o veri, govori i o smirenju, govori i o takozvanom monopolu na veroispovest, na doktrinarnu, da kažemo, besprekornost. I sve to u ovoj priči sam Isus Hristos, da kažemo, ruši svojim postupkom. On isceljuje ženu Hananejku po njenoj veri. Znači, ženu koja je bila neznabožac. Ženu koja je bila smirena, jer on pre svega počinje logikom da nije dobro uzimati hleb od dece i davati kučićima. Ali ona kaže: Da, ali i kučići se hrane sa mrvicama koje padaju sa stola njihovih gospodara. Znači, videvši Hristos to smirenje kojim, da kažemo, ta žena preporučuje svoju ćerku njegovim molitvama, on daje svima nama primer. Jer danas, dragi moji, ako malo bolje pogledamo, vidjet ćemo da se postavljaju pitanja oko ispravnosti verske, onda se nameću, kako bih rekao, neke doktrine, neke norme, i to nas sve više i više i više i više udaljava od onoga što zapravo mi kao ljudi trebamo da ostvarimo. Znači, Gospod i Spas naš Isus Hristos nije ozdravio Hananejkinu ćerku zbog njene vere ili zbog zato što se ona konvertovala u judeizam pre nego što pristupila Hristu, ne, nego zato što je ona bila, ajde da kažem, na visini zadatka. Bila je smirena, imala je ljubav. Tom ljubavlju je smirila sebe, smirila je ego. Jer evo, pogledajmo malo, sad da vas neko nazove psom i da ste vi kao pas, koji procenat bi reagovao? Shvatate? A ovde, žena Hananejka se ne vređa na to, nego na taj primjer nadograđuje. Shvatate? Koliko puta sam imao iskustva da kada kažem ne bacajte bisere pred svinje, ljudi se uvrede, a to je Hristos rekao, to je Hristos citat iz Biblije. Razumete, mi smo jednostavno postali preosetljivi na nešto što je glupost, a to se zove ego. I umjesto da iskoračimo, da shvatimo da mi i naš ego nismo isti, te da samim tim se izborimo od, kako bih rekao, sujete, od gordosti, od uvredljivosti, od povodljivosti, od zajedljivosti, od večitog nekog duha takmičenja. Ne, mi ugađamo tom egu, krijući ga, pazite, krijući ga pravednošću, smirenošću. I meni, pravo da vam kažem, veoma mi je teško da shvatim da to zaista tako biva prihvaćeno i biva normalno. Da ljudi koji ima ego ko kuća se kriju time: Jao, skroman sam, jao, ali to je jednostavno smešno. Evo, sigurno vi znate nekoga koji kaže, ko sam ja da sudim, i onda kaže, ali ja mislim da bla bla bla. Pa brate, si ti onaj koji sudi ili ti nisi onaj koji sudi? Ili drugi primer, nisam školovan i glup sam po rođenju, ali, i onda kreće. Pravilo vjeri i obrazkrotosti. Razumete, taj oksimoron jednostavno se prihvata samo zato što on sebe, da kažemo, vređa u prvom delu rečenice, i onda to što on stavlja sebi, da kažemo, za pravo da bude merodavan po pitanjima vere i morala, to onda biva, da kažemo, opravdano time što je valjda izvinio sebe da je to neškolovan, glup, ograničen, najgrešniji, kako već kaže. I onda kao takav on sme da kaže ono što bukvalno Patrijarh Srpski ne govori. Razumete? Vidite zašto je ova priča bitna. Zato što žena Hananika nije rekla, kao, ali što ti, za Bog nije jedan, što si ti praviš pametan, mene si nazvao psom, ja pas, moja ćerka pas, pa kako te nije sramota, pa ti pričaš nešto da si ti učitelj, da si ti ovo ono, vidi koliko te ljudi, pa ja ću sad ti objasnim kako se ti ponašaš. Ti se ponašaš ovde prema majci kojoj đavo muči ćerku, ti se tako ponašaš. Ti kažeš meni da sam pas. Sram te bilo. Ja znam da sam neškolovana i eto neznabožac sam, Hananejka, ali ja znam božanske zakone i ti nisi od Boga. Jer da si od Boga ne bi vređao mene i moje siroto dete. Razumete, uvek imaju tu emotivnu komponentu. Dakle, moje siroto dete koje muči đavo. Ja sam to potegla odavde iz Lebana da bi došla tu, odnosno iz Hanana, da bi došla do obale Genisaretskog jezera, da bi visrela tebe i ti tako. Je li to rekla Hananika? Ne, nije rekla. Ona u svoje smirenosti prihvatila, kaže da, tačno, ne treba uzimati, da kažemo, hleb iz usta dece i davati ga psima. Ne, ali i psi jedu sa trpeza gospodara koje padnu, mrvice. Shvatate? Znači, ono u svojoj, da kažemo, smirenosti biva i velikodušna i biva jednostavno visprena, i ta prostota srca joj u stvari, da kažemo, upravlja put ka isceljenju, a ne to što će se pravi pametna. Shvatate? Znači, Hananejka je smirena. Dakle, ona nema, da kažemo, doktrinarnu superiornost, ona nema neko ispovedanje valja se, ne valja se, ona nema neko zgražavanje, što je ovaj poredi sa psom i nju i njeno dete, nema to. Ne, ona ima misiju da njenoj ćerci bude bolje. I ona se smirava. I svoj ego i svoju gordost prinosi kao žrtvu. Shvatate? Jer nemojte zaboraviti, kad god vas nešto zaboli, to znači da ego i dalje živi u vama. Shvatate? Ego i vi niste isti. Šta god vas boli, to ne boli vas, nego boli ego. Shvatate? Vi morate da se distancirate od ega. Žena Hananejka je to uradila i žena Hananejka je tim dvigom omogućila svom detetu ozdravljenje. Tako da, to je još jedna lekcija ove priče, a to je da popravljajući sebe, popravljamo ljude oko sebe. Na taj način menjamo svet. Ne tako što ga mi menjamo, nego tako što sebe menjamo. Sebe. Jer jedinu bitku koju možemo dobiti je ona bitka sa sobom. To je bitka u kojoj nema izgubljenih, nema pobednika. To je win-win kombinacija. Razumete? I to je u stvari i naša misija ovde na svetu. Jer zašto smo mi ovde na svetu? Razmislite malo. Zašto? Da bi šta? da bi doktrinarno uznapredovali, ne, da bi drugima pokazali šta treba, šta ne treba, ili jednostavno da bi mi sebe nadogradili, da bi mi sebe učinili valjanim sudeonikom večnosti. Jer večnost je naša destinacija. Shvatate? To nije destinacija mesta, nego je to destinacija ličnosti. Razumete, to je jedno stanje. I samim tim, na tom stanju se radi ovde, zato je Hristos rekao, Carstvo Božje je unutra u vama. Znači, na nama i u nama je ono što možemo promeniti i na čemu možemo raditi. Radimo tako što shvatamo da ono što boli jeste pokazanje da tu nešto nama fali. I onda to nije poziv da se mi obračunavamo ili da se mi pravimo pametni, ne, nego da poradimo na tome. Shvatate, upravo da poradimo na tome. To je ne samo potreba, nego i podvig. Podvig koji se ne meri posnom jagnjetinom ili posnom šunkom ili ne znam ja, pravilom ovim onim, ja jedem tad, ne jedem ovde, ne jedem, mislite, ne. To se meri time koliko smo smireni, koliko nemamo hipotetičkih pitanja, nego praktičan odgovor živimo. Jer nemojte zaboraviti, mi sada živimo u civilizaciji hipotetičkih pitanja i hipotetičkih stanja. Šta bi bilo, kad bi bilo. To su promašaji. Nemojte nikad to da pitate, jer vi niste hipotetička osoba, nego ste konkretno biće. I kao konkretno biće, vi imate jedan odgovor koji treba da živite, a ne da elaborirate i da se pravite pametni. Mislim, pazite, ono što bi rekli, na vama je, to je vaš život. Mislim, možete da se pravite pametni, pazite, ali realno, koga to zanima, ono? Koga zanima, ono? Znate, gledam ove komentare koji ispod na videu, neke, pravo da vam kažem, tako su, da kažemo, maliciozni, da rekao, ajde, pustit ću, što da ne, neka. Sami o sebi govorimo. Što bi rekao Hristos, usne govore ono čega je srce puno. Shvatate? Ali realno, ako malo polje pogledamo, koga zanima? Koga zanima? Realno. Tako da, evo, samo da poručimo ovom protivcu finom horizont, jel? Da se ne tangira, nego jednostavno samo da prevaziđe. Nije bitno šta ko kaže, ono. Pas laje, karavani prolaze, mislim. Nemoj da se ti horizont, moj dragi subscriber sa, ne znam, jako govornog područja, hvala Bogu pa smo se našli na ovom internet nebu, nemoj da se potresaš, samo pusti, šta, kažem, karavane prolaze. Tako da, da poradimo na sebi, to je ono što možemo da uradimo. I, kako bih rekao, uradivši to, uvek ćemo dobro doneti, kako našim bližnjima, tako i celom svetu. I nemojte zaboraviti, ova žena, ponizivši se, tako da kažem, ostvarivši se u svojoj smirenosti, tim delom je pomogla svoje ćerki. Jer sam Hristos kaže, ovakvu veru u samom Izraelu ne nađoh. Ovakvu veru. Tako da, tom verom je ona konkretno pomogla svoje ćerki, ali evo i nama svima. Evo i dan danas ona pomaže. Razumete kako je to delo? Koliko to odzvanja? To delo odzvanja već 2000 godina. Razumete? Ali to nije delo doktrine. Nemojte zaboraviti, Hristos nije donao nikakvu doktrinu. Ne, nego pre svega socijalnu reformu. Razumete, doktrina nas neki način i dalje od Boga. Jer mislimo da je Bog, da mi imamo ekskluzivu samo zato što smo rođeni kao pripadnici tog i tog naroda. Evo, Hristos ovde pokazuje na delu, kako bih rekao, da to nije tako. Tako da, ekskluzivu ne dobijamo rođenjem, nego svojim izborima. Dragi moji, Bog vas blagoslovi.